Dobro jutro, početak maja, Gružansko jezero. Sve je spremno osim hrane za današnji ribolov. Poneo sam tri hrane. Prva će mi biti mešavina prezle i mlevenog kukuruza u odnosu 1:2 u korist kukuruza. Vodu kojom ću mešati prezlu i kukuruz, dodat ću nekoliko kapi arome čokolade. Druga hrana, to je tu kolor, malo krupnije granulacije, sadrži u sebi žitarica, malo krupnije granulacije, to je sam naziv tu kolor, znači dve boje. Hrana se sastoji, veće pakovanje, pa sad ja to stavio u glasečnu posudu. Sadrži dve boje koje sam ja u kesi izmešao i presao ovdje u ovu posudu. Sadrži znači dve boje. Jedna boja služi da prima me ribu na hranilište, a druga da održi ribu na hranilištu. Treća hrana je više praškasta. To je Metod Mix Feeder hrana za babuške šarana. Nju ću koristiti jer danas planiram da pecam sa dva štapa sa feederom i Metod Feeder. Znači klasični feeder i Metod Feeder. Pa tu može doći do nekih kombinacija mešavina, sve zavisi. Također imam i šećerac koji mogu ubaciti u bilo koju od ovih hrana, dodati malo pojačati. Poneo sam i mikropelete 2 mm. Nisam ih danas planirao, ali po potrebi nikad se ne zna do kraja ribolova. To bi bilo oko hrane. Čućemo se kasnije kad spremim hranu i počnem sa ribolovom. Bistro kolege ribolovci. Evo, spremio sam hranu. Od mamaca koristit ću gliste za feeder, za metod feeder. Imam popa bojle od 8 mm. Imam školjku. Imam karamelu. Imam hobotnicu. Imam jagodu i imam ananas. Što se tiče sistema koji ću koristiti za feeder, sam napravio sistem, znači stavio sam prvo ovu obrtač sa karabin kukom za hranilicu, jedan stoper i onda sam napravio jednu pletenicu od nekih 12-15 cm, obrtač i podvoz sa udicom. Ovu pletenicu sam napravio da bi se odbila od, da bi se podvoz odbio od hranilice i da ne bi dolazila do mršenja. Evo, što se tiče fidera, metod fidera, hranilica 20 grama, fluorokarbon sa podvezom, udica 12, 12-ica sa trnom. Dakle, to je taj sistem. A inače, ova hranilica za fideri, ona je 20 grama ista. Na oba štapa je osnovni nalon 20 mm. Ovdje je podvez 0,14. Prvo ću baciti malo hrane s fiderom da nahranim mjesto ribolova i da ograničim mašinicu na određenu daljinu. Dakle, prvo ćemo uzeti pa pecat ću levo sa fiderom. Sad ću da klipujem mašinicu. Na tu daljinu. Mašinicu sam klipala. Sad ću da izbacim hranu. To je to. Na 2-3 puta. Pravac sam uzeo na drugoj obali, pa valjda ću pogoditi. Znači još jedno, dve hranice, tri. Da.
to. Još jednom. Pravo mjesto. To je to, sad ću da stavim. Isto 20 grama hranica, ali manje zapremine i počinjemo sa ribolovom. Evo, počinjem sa ribolovom. Znači, stavio sam ovdje manje zapremine hranice 20 grama. Stavio sam jednu listu. Pre toga sam nahranio malo mjesta ribolova, klipova, mašinica. I da probam. Sačekamo da potane. Hranilica. E, to je to. Dakle, metod. Stavit ću pop-up bojlicu 8 mm karamelu. Na početak da probam s njom. To izgleda. Prvo ću staviti malo hrane. Pa ću staviti bojlicu. I zabacam. Klipovat ću i ovu mašinicu. Udarac. Morat ću da ostanem. Babuška.
babuška uzela glistu. A u hranilici mešavina prezla i mleveno kukuruz. I dalje ćemo na glistu. To je to za sada. Na metod ništa. Pošto imamo ovih bojli pop-up više vrsta, pa ću da menjam dok ne pronađem odgovarajući. A na ovaj klasični feeder sam imao jedan žestok udarac, ali zakasnio sam zato što sam radio oko ovog drugog štapa. Sad ćemo staviti školjku. Babuška opet, sitna. Opet izgleda babuška. No. Ali se nešto dešava. Stavio sam bojler sada od ananasa i malo sam ovom čokoladom naprskao ovu metod hranu. Pa da vidimo da li će to da donese rezultata kakvog. A na feeder ću
kad budem sada izvadio hranilicu da probam šećerac. Ja sam lapen list, a šećerac neće da pije. Da, velika. Mala, kad gliste počnu da uginu, stavi se suve, sitne trave, ali baš suve da bi imala malo da se prihrani i ona se oporavi. Tako sam ja stavio suve, isetkane trave, odmah živnula i udavljala se malo. Povratila se. To je ta caka. Sve sitna. Sitna babuškica. A naš šećerac neće. Moram opet da ostane. Najde se zakačila. Trava. Babuška upala u travu. Lepa babuška na glistu.
velika, sitna. Više sitnih nego krupnih, ali dešava se nešto, to je bitno. Nije dosadno, vreme lepo. Maj. Uživanje. Opet udarac. Ali ništa naročito. Бабушка velika glistica, ajde mala rasti. To bi bilo sve za danas, 15 minuta do 11, zadnjih pola sata nisam imao udarac, tako da završavam, zadovoljan sam, iako ulov nije bog zna kakav, dve krupne babuške na glistu, i nekih desetak, 15 sitnih babuški deverika. Lepo vreme, bez vetra. Na metod nisam imao udarca. Ovo sve što sam ulovio, to je bilo na klasični feeder. Ja vas pozdravljam, do sljedećeg viđenja. Bistro, kolege riblovci.